Upravo mere koje smo sprovodili da bi suzbijali COVID infekciju doprinele su da se i grip ne širi i sada praktično ulazimo u sezonu kada su mere relaksirane, kako kažemo, ali sve ove mere koje smo već, da kažem, navikli, na koje smo navikli i možemo da ih primenjujemo i tako, i te kako su korisne. Provetravanje, naročito u učionicama, u kolektivima, u školskim, predškolskim, u poslovnim prostorijama, i te kako je korisno brisanje vlažnim postupkom, korišćenje, ajde, preporuka još uvek u zatvorenom prostoru, nošenje maski tamo gde je veliki broj ljudi i apsolutno, znači, jačanje imuniteta. Ja kažem, posle svih ovih mera i dezinfekcije i provetravanja i smanjenje gustine smeštaja i zabrana svih tih okupljanja, na kraju kada sve to ne uradimo, bitan je jako imunitet i ne mogu da iskoristim priliku da kažem da za COVID i te kako, pa i za grip, jako je važan taj individualni imunitet, odnosno jačanje organizma.